não foi. Ti da ti pomogem, ček. Da ne guliš. Čekaj, Miško, daj. Ne guliš. Mi si rekli da. Ja uvijek hoću pomogati. Ljudi, šta ako hoćeš? Jo, jo. Majke. Top. Na puni tu žodi. Kakva je situacija kod povlašća? Dobra, mi kako se zoveš? Ospoj, ovaj, ej, nećeš da verovati. Otvorio je oči. Spalo sve su na masku i kaže, Bože, kako su ovi ljudi jadni, pokvarni. Evo ga ovo zlo od žede. I kreći. I zatvorio je sad kad je izašao. Vidio moju facu kad perem se od ove. On je danas bio da moli bebicu da se pomire. Pa sad je čuburica i mali napao. Ne ostavlja ga Uroš na miru. Sad stvarno više nema gdje ni čuburac, znaš. Ja mislim da onaj snimak tebi Uroša dava milijon. Sigurno. Ono što je neko napravio na TikTok. Stvarno, ne smijem. Mali Uroš je mali istotu genijalno Uroš. Ali ja sam pre toga ga jurilo s džogerom. Ramize, ne možeš da živiš, brate. Kad sam utala džogera, kao mi jebaću ti majku. I onda me pusti. A prvo, kako je, ono vrste da su ti imali za neku scenu, ono bi se znao kol kadra onako snimljeno bilo. To je skol po put ponavljanja. Jer vidiš i njega, ono pa stane, pa ovako gleda. A što ko kuće, oće svonđer? Pa ga pusti, pa kad uze, i ono sam ovako pravo gleda. Ja ne smijem da pogledam u stranu, da ga, jer je kad ga ufiksiram, onda hoću se bijem, znaš. Sinoć mi uze jastuk. Ona mi pola. Da, ja upatim iz čupa. A što se ga gađao za neko? Brickalicama. Kršasko ti šta? Maj, jebi. Šak, ti te odgubi. Šak. Bože, svašta. Ja ne mogu da verujem da postoji ovakav lik, da postoji neko da je ovakav, znaš. Ali on je ozbiljno pokvaren, proračunan, zao. Ali ne mogu da verujem da postoji ovakav lik. O, napolje po čošku nekom ide ovako. Nemo da ga sretne. Ne, ko zna koliko je on napolju maltretiran, jer ako ovo ponašanje Ramize ima napolju, misliš? On je svjestan sada... Kako da imate ga razvijate dve dnevno? Fizički ne bi ubio cijel svoj život, je ušto sad manifestati. Dve dnevno, Pahtivić. A plus je naložio kitozirane izjasnike, on je sad prvi put u životu nešto bitan kao, znaš. I sad on razmišlja, evo ovo je taj pravac, ja sam već tamo mega popularan. Sad će on sve više više... Što je najgore, upalio se. Odmah se, popale se ljudi. Mačko, šta ima? Over. Kako over? Zamisli, ja sam juče se uspavala, u 10 sam ujutro zaspala i u 2 ja kažem, Bože, kako nije bila muzika? Kažem, Bože, bila muzika, budili su me 100 puta. Nekom sam rekla, mrš bro, u pičku materu, ali spavam, ni ne znam da me neko budi. A ja inače nisam nezgodna kad me neko budi, baš sam ono usta.